poštovani predsedniče, dragi prijatelji. Ide izgradnja kanalizacione mreže, postrojenje za preradu otpadnih voda koje će da pokriva kao sistem širok prostor naselja Ostružnica, Velika Moštanica, Umka i sada idemo u nešto još značajnije, u izgradnju kompletno nove kombinovane dečije ustanove u Sremčici. Radujemo se prilici da svi zajedno radimo još jače u godinama koje slede i da zajedno pišemo istoriju. Aleksandar Vučić, Čukarica sutra. Budućnost u tvojim rukama.